Dobar dan, dragi ljudi. Mi smo svi svesni da živimo u vreme kada nas bombarduju lažima i strahom i otrovima i samo gledaju ko će upasti u tu njihovu zamku i duhovno, moralno, fizički pasti pod tim njihovim pritiscima. Ali, znanje je moć i istina oslobađa. Naš kolektivni otpor pritisku definitivno uništava njihove planove i naše misli i osjećanja kreiraju našu stvarnost. Prošlog meseca smo zajedno puštali da svuda u svetu isto vreme se čuju zvona i tako smo se oglašavali i povezali u toj jednoj zajedničkoj molitvi za slobodu, a sa željom da pobedi dobro. A to dobro zavisi od svih nas. Oni znaju da smo mi većina. I mi koji želimo dobro svima, nas ima mnogo više nego njih. A oni su ti koji nam oduzimaju slobode. Mi smo svi odrasli, slobodni ljudi i vrlo dobro znamo kakav svet želimo da ostavimo našoj deci. Pozivamo sve vernike da nam se priključe u molitvi na dan Svete Petke 27. oktobra od 11 časova na 7 minuta. Neka svako na svetu podesi breme u odnosu na 11 časova u Srbiji i neka zvone zvona i neka molitva poteče za spasenje svih posvuda. I ovoga puta pozivamo hrišćane, pozivamo islamske vernike i sve borce za slobodu da molitvom dođemo do krajnje pobede dobra. 27. oktobar od 11 časova na 7 minuta.